Likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić traje već 3 decenije. Skup likovnih stvaraoca u Vojki je prvi put organizovan ratne 1991. godine na inicijativu Ljubiše Marića, naivnog slikara iz ovog sela, čije je ime uneto u naziv manifestacije pred 10 godina, koliko je i prošlo od njegove smrti. Manifestacija je dobila epitet od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova. Čast mi i zadovoljstvo da imam priliku da ovu koloniju na ovaj svečani način otvorim. Ono što je značajno i što mi je važno da kažem jeste da sam imala čast da poznajem Ljubišu Marića još kao gimnazijalka, jer sam ovde odrastala u Vojki i tada sam još posećivala likovne kolonije koje su se još tada održavale. Ovo je jedno od prvih stvaralačkih druženja likovnih umetnika u Vojvodini, a ima i značajan renome u umetničkom svetu Srbije. Sudeći po prihvatanju poziva za učešće na našoj koloniji, i umetnicima izgleda postalo nekako nezaobilazno da u danima kada je leto na izdisaju, razapnu svoja platna u Vojki i deo sebe ostave na slikarskim platnima, ali i vajarskim delima koje ćemo mi s posebnim zadovoljstvom u danima pred nama predstaviti javnosti. U muzičkom programu na otvaranju kolonije učestvovali su tamburaši Ljubinka Lazića kao i učenici njegove muzičke škole iz Vojke. Ove jubilarne godine učestvuje 33 slikara i vajara koji uz druženje stvaraju jedinstvena dela. Ja radim, tematika je vezana za fresko slikanje, kopija freseka, nekih delova manastira i tako ikona. To je otprilike trenutno čime se bavim. To je jednostavno magično, mora čovjek da dođe u Vojku. Taj početak septembra je, uvek sam rezervisao za ovu koloniju. Od 1991. godine sam ja učesnik ovde. Do 2000. godine bio sam skoro na svakoj koloniji. Prostor Doma kulture je otvoren za sve ljubitelje likovne umetnosti koji hoće da posete umetnike, a u petak sa njima su se družili učenici vojačke škole. U nedelju će biti otvorena izložba novonastalih radova.